Jedan od najstarijih tradicionalnih načina ukrašavanja uskršnjih jaja je šaranje voskom. Smatra se jednom od lepših, ali i težih tehnika šaranja. To je šaraljica koja se sastoji iz drvene drške i pera koje je stavljeno na nju. E sad, vosak mora da bude pravi pčelinji topljeni vosak da bi šara uspela. E sad, vosak mora da bude nagaravljen ovako, crn, da bi to šara ispala lepa i da bi se vidjela. Bitno je znati držati šaraljicu i znači vosak se stavi na ruku. Sad mora sveća da bude i da se šaraljica stavlja na ovaj plamen da bi se vosak topio i da bi ostavljao šare po jajetu. U simboli hrišćanstva jaja se obično ukrašavaju cvetnim i veselim motivima. Krst, to je za prvo jaje, čuvar kuću, čuvadara u stvari, i znači da se nacrta krst i da se napišu slova Hristos vaskrse i vaistino vaskrse. Često se ispisuju imena ukućana kojima su jaja namenjena. Sve u duhu tradicije koja se prenosi sa kolena na koleno. Mene je moja baka naučila da šaram jaja i sad ja se trudim da tu tradiciju produžim i da naučim i moju decu tome. Sanja svoju decu Milicu i Miloša strpljivo uči ovoj tehnici šaranja, a ona sa nestrpljenjem čekaju Uskrs i već pažljivo biraju najtvrđe jaje. Ovo je čokanovo jaje. Je li ono posebno? Pa jeste, ono je najjače, može da se kaže da je ono najjače. Je li to tvoje? Hoćeš da pobeđuješ? Da, pobeđivač, lijepo ću da ukrasim i onda kad dođe Uskrs, lijepo ćemo da stucamo i valjda pokušat ću da pobedim tu. Neka kao da su već prirodno obojena i izdvajaju se jer su zdravija. Imamo zelenkasta jaja, to su neka kao jaja bez holesterola. E sad, to su jaja od kokoški koje ne jedu koncentrat, koje se zdravo hrane, znači trava, kukuruz, bez koncentrata, bez premiksa, bez ičega. Sanja našara između 150 i 200 jaja svake godine, onda sledi farbanje, a da bi ceo proces uspeo, važno je, kaže, da se u vodu ne stavljaju sirće i so da bi se šara zadržala.